I pozdrav, dobrodošli u Battlefield 3, s vama je Nikola i evo napokon, znači snimamo, nisam snimao Battlefield mjesec dana i ono, či red je, pogledao sam neke komentare i ono, pojedine su tražili da snimim Battlefield, tako da evo da ih ispoštujem i tako to, znači, igram sa UMP45 i da, znači, stvarno izvinite što već treći put igram na istoj mapi, ali ono, znači, bilo koju drugu mapu da počnem da snimam, uvek se nešto desi ili se brzo završi ili me mnogo ono, puno puta me ubiju i to, tako da ova mapa je, ono, ekstra za snimanje i to, znači. Pa da vidimo kako ću da idem, kako, da li ću da ih rokam. Umri, Sanjo! Mrtav je. Yeah. Ono, malo akcije na mom kanalu da ne bude samo... Pošto pojedini mi kažu, znači, kao ono, samo snimaš Minecraft. Tako da evo da malo... Ouu. Odmah u početku ubijam. To je dobro. Ti nisi mrtav. Ne ostavlja niđa žive. Tu je. Dobro, nije tu. Pošto, ono, vi volite kad ja kad rokam i ubijam koljem i tako pravim čudesa. Tako da, ajmo nekog da zakoljamo. Šta vi mislite o tome? Ajmo, yeah! Crnja je zaklan. Wuhuu! Ne, mrš, a, bam! Ne može bre niko da pobegne od mene bre. Ne! Ubio me. To me ubio sa ovaj... Sa najgoru pušku. sad ću da ga sredim. Let's do this. Ovo, ne jedva čekam da izađe Battlefield 4, znači... Ja mislim da će to biti igra godine. Plus koristi Frostbite 3, znači to je stvarno ekstra. I nema šta, znači. I multiplayer ima da razbija, znači. Strašno. Naravno ima i to da kupim, odnosno ima da kupim ključ. Neću celu igru, nego samo ključ. Isti djel. Gore se štekaju snajperisti, ali dobro. Vidim da me rokaju. Vam ću. Da, što sam pričao za Battlefield 4, ono, ko nije pogledao trailer, nek pogleda. Znači, stvarno nemam reći. Ubacili su neke nove, kažemo, efekte, ono, kad ga zakolješ, pa onda mu malo krv onako izleti. To je bilo i u Medal of Honor Warfighter. To isto sam primetio, ali dobro. Ono, igrice stvarno ekstra. I da. gde su ovi? Ajde, pekajte, iš. I da, sutra mi stižu slušalice, yeah! Tako da će biti, uskoro će biti livestream. Počet sad kad imam slušalice, ono kad ih stavim, bit će sve ekstra. Ima mnogo bolje da se čujem. I neće onako da zuji, tako te gluposti. Tako da neću imati nikakve poteškoće da uradim livestream. Nije ono, tehnički problem, znači sve će to biti regulisano. Ne! Ubili smo je. Tako da će livestream biti uskoro, neću ništa da obećam, ali vam kažem da će biti uskoro. Tako da... Prenite se, evo, ne ubijem opet. I prošli put sam igrao sa UMP45. Ova puška je dobra mnogo za blizinu, znači stvarno razbija. I brza je, i mnogo se brzo repetira, odnosno reloaduje. I šta kažem. Dobro, imamo ovi gadgeti, laser. I ovaj gore scope, tako da... I to ne dodaje neke... Ne! Obim ubio ovaj isti crnja, 794. Kao što rekao, to dodaje one neke... kako se to kaže... Poboljšava puška, je tako samo da kažemo. Biti se na tog crnju zaklo. To je još na početku, tako da... Crnju... Ovdje više ni ne treba da skopujem, kao što vidite. To obožavam tako kad ih ubijem, a da ne radim ovako skop, to je stvarno... Stvarno, zemno. A samo je glupo što je malim igrača, nije baš pun server, ali... Šta ćeš? Ovdje ima sniperisti, moram sad tu utrčim.
kao Rambo, i samo kažem, you are dead, i on umre. Vidite. Opa. Oh, nisam nikog ubio. Ne! Oh my god. A dobro, došli mi sljedeća, seljak. Evo, sljedeći put kad umrem, menjam pušku da neka bude bolja. Da, znači ovako radim, uvijek radim live komentari, tako da, ne znam ono, možda se to smori, pošto na Battlefield 3 nema šta mnogo da pričam. Da bi kad bi radio neke teme, možda bi bilo zanimljivije. Ono, pišite komentare, šta mislite da ja na svakom, ono, Battlefield 3 klipu radim tako teme, znači da ne bude live komentari, nego mi napišite temu koju želite da pričam i ja pričam, znači, u toku klipa. To će isto biti, znači, eto, napišite komentare šta mislite o tome. Ali to samo važi za Battlefield 3, znači za Minecraft, ne pošto Minecraft uvijek mora da ide live komentari. Tako da, to ne može. Ali tako, te igrice kao što je Battlefield 3, možda World of Tanks. I tako znači, i da te osnovno kažem da ću početi da snimam World of Warplanes, odnosno uradit ću samo jedan video da vam pokažem tu igricu. Tako da, ono, bit ću uskoro, samo da je skinem. Ja sam dobio još kad sam dobio beta access, odnosno beta pristup za tu igricu, to je bilo još kad. Imam puno, dosta imam aviona tu, tako da bit će to uskoro. Kao što rekao, samo da je skinem, pošto nije, treba se update-ove. Znači igrica je mala, ali kad počnu update-ove to je po 10 giga i to je strašno. To mnogo mrzi kod igrica, kod tih igrica, znači, što su free to play. I da, skinuo me sniper. Bedni su ti quickscoperi u Battlefield 3. Nije isto kao što je u Call of Duty quickscope, samo bing i... Oh, da ću biti headshot, yeah! A nije headshot. Samo rokaju... metkovi. I da, kao što sam rekao, znači, opet stvarno izvinite što igram opet na istoj mapi, znači, tri puta s redom tako, ali šta da radim, kao što sam rekao, znači, uvijek gdje bilo gdje da započnem da snimam, ono, ili se nešto desi, ili me diskonekte, ili ovo, ili ono, ili put, mnogo... Puno put umrem, pošto tako, ne može se na metru, nema TDM, tako da uvijek tamo ono, baš veliki zezum to, tako da, aaa, umri, pizdo, tako da ne mogu tu da snimam, ali vidjet ću, sad ću da snimam, možda neki dogfight će da radimo, ja protiv njega, vidjet ću, imam nešto na umu, da li treba da se dogovorimo, znači, kad je on slobodan, kad sam ja slobodan, da se uvijek nešto padne, znači, ili on je tu, ili ja nisam tu i, tako to. Tako da, bit će sve uskoro, znači. Nemo ništa da se brinite. Aaaa, you motherfucker! Obožavam kad sam Rus. Pošto njihov akcenat, znači, razbija. Ruski akcenat, to. Uuu, jak je. Beži. Aaaa! Zgledali smo se, debelci. I na onom videu, ono, Minecraft, modnom proživljavanju na zadnje epizode, što sam rekao da pogodite da li sam ja onaj s level, onaj s desne ili onaj u sredinu. Puno su pisali da sam u sredini, ali ja nisam, ja sam bio onaj s leve strane. To sam napisao tamo, tako da, koga zanima kako ja izgledam, neka pogleda tu Minecraft, ono, modnom proživljavanju na zadnju epizodu. I tamo, valjda zadnje od prezadnje, ne znam tačno, tamo ima ono, kako izgledam, to sam stavio, tako da... Tamo imate sve. Gde su jao? Koji mi je skor? 20? Pa dobro, nije loš. Bomba! Vidite kako znam. Čujem da moje slušalice, moje bedne, hama slušalice. Hajde, kao što sam rekao, sutra mi stižu nove i to. Mnogo moćne. Ne znam zašto, ali obožavam da ubijem ove crnje u Battlefield 3. Evo ga, crne mi ubijuje. Sad ću da ga sredim. Opa. Haha, koliko mi metka treba, tačno ceo Shenger, Shenger. Ali kažem, tačno 30 metka mi je trebalo da ga skinem. Mislim da gubim, da ga skinem. Vidite, to mi se sviđa kod MP, samo palim rafal i oni padaju kao čavke. Eto, to je jedna velika sposobnost. Mnogo sam uzbuđen zbog Battlefield 4. Ko zna kako će to da bude mafijaška igrica.
Ali dobro, i ne valja kad su na ovoj mapi prepuno, znači na TDM da bude baš ono prepuno igrača, 64 bi bilo, to je stvarno bilo, ono, zaguljeno, znači, ne bi mogli, samo bi, znači, sponem se ovom, odmah ne sponem se, umane, sponem se, umane, znači, bilo bi strašno. Ne sve da me cepnu. Ajmo, 5 more to go, okej, 5, još petoricu. Petoricu. 3 more to go. 2 more to go. Yeah! Pobjeda. Ajmo, aplauz za mene, ajmo. I to je bilo to, znači, nadam se da vam se svidio ovaj gameplay, odnosno video. A naravno, ako jeste, znači, lajkujte, šalite, subscribe-ite, ne zabravite, lajkujte moju Facebook stranicu koja je dole u opisu klipa i ono. To je bilo to, vidimo se u sljedećem epizodi, odnosno sljedećem klipu. Peace out, bitches. Yeah!